Posle 13 godina ratni vojni rezervisti dočekali su pobedu. Dve godine procesa i sud u Strasburu presudio je u njihovu korist. Sada od države koja ih je poslala na Kosovo tokom NATO bombardovanja 99. godine mogu da očekuju ratne dnevnice. Ovako ću vam reći, osjećam se kao Konstantin, pobednički. Udruženje broji 14.300 člana, znači toliko nam se priključilo u ovoj našoj borbi. Mnogi od njih su bili skeptici da ćemo dospeti do ovde, pa tako da se svakog smo pojedinačno telefonom, pazite, obaveštavali da dođe da se priključi. Došlo ih je 10.300, od tih 10.300 kad je trebalo za Strasburg da krene tužba prema Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, polovično se javilo. Ja mislim da je negde, kako Srđan reče, 8.500 predstavki. Vlada Srbije ima 6 meseci da veteranima isplati ratne dnevnice. Odluku je Evropski sud za ljudska prava u Strasburu doneo 10. jula. Rok žalbi je 3 meseca. Onda je država na potezu. Dnevnice su bile 1.500 dinara plus kamata. U proseku svako od veterana treba da dobije oko 240.000 dinara. Međutim, to zavisi od dana provedenih na ratištu. O novcu ne možemo sada da govorimo. To ćemo kada nas budu pozvali, kada vidimo, jer svaki učesnik rata, znači svaki vojni rezervista nije u isto vreme, nije učestvovao 3 meseca. Radi se o licima koji su učestvovali 15 dana, 20 dana, radi se o licima koji su čak i delimično isplaćeni. To će biti za svakog pojedinačno, naći ćemo matematiku i tvrdit ćemo koliko je taj iznos. Očekujem da ova pobeda da bude i da i vlada Republike Srbije i mi budemo tolerantni i nađemo zajednički stav, zajedničko rešenje kako da izađemo iz ove trenutne situacije, jer to je veliki novac sigurno za našu državu. Država nije jednako tretirala sve borce rata 99. To što je vlada potpisala ugovor sa 7 opština na jugu Srbije o isplati ratnih dnevnica je diskriminacija ostalih, potvrđuje sud u Strasburu. Veterani u Nišu počinju proteste 2008. i traže novac za sve. Oko 10.000 rezervista tada je dobilo dnevnice koje je država tretirala kao socijalnu pomoć. 90.000 veterana koji su ratovali na Kosovu tokom 78 dana NATO intervencije nije dobilo naknadu.